već smo počeli, Danijela, moja draga, kao što si rekla, baš ste me zaređali u posljednje vrijeme. Pa jesmo, zato što te ljudi traže i svi su oduševljeni onim što si pravila, tako da nije ni čudo. Danijela Glamočak sa nama iz posla Stičarnice Slatka strast, a danas pravi nešto čime ćete malo reći biti oduševljeni. Svi koji smo do sada vidjeli već jesmo, a to je japanski rolat. Da, to je japanski rolat, inače cheesecake rolat. Tako da, pa možemo početi možda od najzanimljivijeg dela, pa ćemo posle objasniti kako se šta pravi. Ajde, može. Ja sam ovdje spremila za vas ovako. Ovako oni izgledaju. E sada, u specifičnosti u stvari u ovim korama koje si tako i šarala, kako si to radila? Da, pa to ćemo pokazati postupak sad u spotlaganu, nije teško, lagano je. Pokaži nam, dakle, japanski rolat kako da pravimo. Koru ćemo opet po srpski krenuti jer ne petljamo puno. Uzmemo 4 jaja, umutimo 4 belanca odvojeno sa 80 grama šećera kao i svaku koru. Evo ću početi sad umutiti. Slabodno. Belanac, kad dobro umutite belanac, evo sad, uzmete sa strane ova 4 žumanca što su ostala i u njih stavimo 20 grama gustina. Sad, mi smo dobili ovdje brown boju, ovdje žutu, može roze ili bilo koju boju gustina uzmete. Gustina od jagode, gustina od vanile, od čokolade. Razmutite ga samo sa jednom... Pa 40 grama vode, je li tako? Ako imamo samo beli gustin, onda samo dodam farbu za kolač. Nemo ako nemam gustinu boji, to. Ali ovo je puding. A, puding! Pa to mi reći, pa rekla si gustin, jer je kom. Možda ne znam da postoji ko nas. Puding od jagode, sam uzela u ovom slučaju, pošto ćemo praviti i sa jagodicama nešto. Dodamo sa žumanca ovdje, razbijemo ta žumanca. Dobro. Opet malo da se sjedni, kao ono za zeleni čaj što smo radili. U stvari, sada praviš jedan prolećni od jagoda. Jedan prolećni od jagoda, da, pa da bude sve u znaku jagode. Evo može ovo tu. I onda dodamo, kao što bismo jaja dodali u ovoj, samo sve zajedno. Promješamo. Dodamo 80 grama brašna. 80 grama brašna. Evo činjice i posle ćemo isto 40 grama ulja. Znači brašno baš malo ovako. I 40 grama ulja. I koru smo pripremili. Ona može biti malo bolje umućena. Ali to je suština? Da, to je suština, da. Dobro. Od ove mase koje ste umutili, uzmete prehrambenu boju, na primjer, zavisi što želite da crtate. Ja sam uzela sad crvenu i zelenu, pošto ću crtati jagode. Znači, tu odvojite recimo 2 kašike ove mase i dodate boju, ono za kolače. Aha, znači sipam unutra 2 kašike toga i boju. Boju, da. I time crtate. Evo, ja sam već pripremila crvenu i zelenu. I sad ja ću crtati jagodice. Prvo ću početi kao petiljkice, ovako. Vidi, molim te, znači to je prvi korak u stvari što radimo. Prvi korak da bi se dobila ova slika. I to na pek papiru radiš. Na pek papiru. E sad, ako niste vični baš u crtanju, stavite ispod neku sličicu i onda po njoj... Preko toga. Da, prvo njoj lako je po konturama. E sad i tako, možete nacrati koliko želite. Onda drugi deo, recimo... Jagodice. Jagodice. Zgodno. Tako si u stvari crtala sve ove ovdje likove. E, i ovako sad nacrtamo do kraja. Sada nacrtamo. I onda, šta je bitno? Da se ovo zapeče minut u rerni. Jer ako sad dodamo ovu masu na ovo, razlije se. Bukvalno minut, znači na 180 stepeni, čisto malo onako da se zapeče korica i onda uzmemo ovo. Preko toga sve. Preko toga, da. Kad je zapečeno ovo malo. Kad je zapečeno malo. Biće to gnjecovo, ali bitno je samo da se ne razlije. Jer ovako već, što god da stavimo, vidi se razlije. Već je razlija, da. Znači, zamisli, sad smo zapekli minut. Dobro. Dodajemo preko sada. Da. Ovu koru i pečemo jedno 15 minuta, opet na 180 stepeni. To zavisi sad od svačije rirne. Svako zna kako koru. Mislim, kora ništa nije ona posebno komplikovana, samo je to ovaj deo je fora da se malo zapeče.
I to sad stavimo u rernu. 180 stepeni. 180 stepeni. Jedno desetak minuta. Uvijek proverimo, naravno. Jasno. Da vidimo. E. Peci se. Da. A sad ćete vidjeti kako izgleda kad je gotovo. A mi ovdje imamo ovako koru. Pogledajte. Da. Dodala si crne tačkice. Da, nisam ovdje. Ovaj. Možete crne ili zelene od istog, samo dodate tačkice. Da. Zapečite malo i eto ga. Predivno. E sad, drugi deo, krema, to je taj cheese deo, cheesecake što ide. Uzmemo 120 grama pa sira za cheesecake koji koristimo. Sad ima raznih proizvođača, ali na koji ste navikli. Krem, sir bi to da je neslan. Da je neslan, da. Doda se 100 grama šećera u prahu. Uh-huh. 100 grama šećera u prahu. I dodamo pola limuna. Aha, pola limuna. Sediš? Pola limuna, dobro. Da. Evo možete ovako. Ja to ovako brže. A, pa zbog košpica staviš ispod pa, ovaj. Da. Pametno. Da mi ne upadnu. Da ne hrtaš posle. Ne jurim posle, da. Evo i to nam ne treba. Mm-hmm. E, i sad ovo izmešamo. E. I u ovo dodamo 150 grama umućene pavlake, slatke pavlake. Slatke da. Pavlake. Mm-hmm. Evo stavit ću ja ovo u pavlaku, pošto je veća. Mm-hmm. Veća činija. E. Kako nalaziš sve dobre ideje? Mislim, i oni mafini, i ona torta, mislim, oni pa da, aranžmani, ja svetli. Ovaj. Ja, da vidiš, ja heklam. Pa sam heklala kad sam bila trudna za bebu u ovaj Starke, pa sam i za suprugu isheklala broj 46. Opa! Znači, prstići su mi otrnuli. Samo tako. E. Dobro. A, znači, sjedinili smo sve to i sad je red za filovanje. Mm, divno. E, što suprug kaže, sad ćete vidjeti kako filolog filuje. Pa što sam ja po srci filolog, ja uopšte nisam iz ove struke. No, nije valjda. Ja sam profesor albanskog jezika i književnosti i diplomirani filolog grčkog jezika i književnosti. Završila sam dva smjera. A filuješ to? E, i onda kao, kako filolog filuje? Ti si stari vrlo svestran. Pa jezici su ovaj, moja profesija, struka, ja to ovaj... Kako bi rekla na grčkom, praktična žena možda ili... Ili dobrodošli, ili bilo šta nešto zanimljivo, što ti pada na pamet? Kalo sirta te štig nek pombimas, kje sad dokimašte, polio regli kaj edu u kanone. Dobrodošli u našu emisiju i probat ćete slatke, slatke stvari koje pravimo. Ma divno. Evo, japanski rolak. Da. Sve nešto da japanski. E, sad sljedeće. Znači, imamo nasecka, uzeli smo 300 grama jagoda. Naseckali smo ih ovako da budu kao listići. Dobro. Kad se rolaju da budu zgodni. Uh-huh. E, prvo što je bitno, u tankom sloju namazati ovaj krem, ovaj fil što smo pripremili, da bi se jagode zalepile. Jer ako stavimo direktno na koru, onda se one mrdaju, ovaj, mrdaju i ne seče se lepo. Oći kora da popuca, ovako se sve lepo sjedine. E, ovako. Aha, da, da stavljaš samo jedan mali deo. Mali, tanki sloj. Dobro. Da bi one se ulepile. E, i on, evo, možeš da mi pomogneš s jedne strane. Vrlo rado. Ovo volim da radim. One dekoracije, to ne, mi je teško, ali ovo mi je super. Praktično. Praktično. E, ovo se na kraju jede, dekoracije se gledaju. Na te, ono, stomak. A, lepo, ja volim da vidim. I znaš, da. I volim i da, da, ali samo nemam ja za nerada za to. Ovo je baš recept onog danas za danas. Ne, ne peče se, ne kuva se ništa puno. Ajde, samo ova kora. Ma ništa i sveži, da. Onako, osvežavajući. Nije... Jest. E. Odlično. E, super. Sad ćemo, ovaj, ovako ću ja da stavim, dobro. Pošto rolim u stranu. Uh-huh. Ono što je meni zgodno, jer verovatno doživiš ono kad mažeš, pa povlačiš jagode na jednu drugu stranu. Jeste. Ja uvijek uzmem ove džakčiće, dresir džakčiće. Pa onda ti je lakše da samo tako preko. Samo nanesem preko, da. Jeste to istina, uvijek povučem. Uvijek. I onda, da, na jednoj strani bude veća gomilica, na drugoj manja. Jeste. Evo ga ovako. Sad možda smo malo više fila napravili. Ali nema veze, uvijek tu bude neko sa strane. Ovo je ko sredi taj višak. E, sigurno. Da. Nekoliko nas. Da, da. E, i recimo možemo ovako. To se na kraju, kad pritiskamo u rolanju, sve sjedini. I onako, da. Da. Ne, ne mora biti precizno. Baš to. Naravno, možete i bez ovog dresir kesa, možete samo da... Možete obično ili bilo šta, ali eto, prosto da nam se ne povlači, tači. Jer brže ovako bude... Slažem se. Mm-hmm. U kuhinji. Dobro. I ostatak namažemo ovdje, ovog dela, gde nema... Jagoda. Jagoda, da. I sada, mislim, klasično, svi smo u kući pravili razno razne relate, tako slatke, je. Slane. Evo ga. Samo je bitno u početku da ga... Njami, njami, njami.
Sad tek skidaš polako ovo. Skidam da lagano. Papir. Tiš kako se je oslikalo na papiru ostalo. Da, kao za drugi put. Da. Dobar, Janice, vrati se. Ovo je ostalo na papiru, eto je. Dobro. Moramo lepše da je, evo ga ovako. Uvijek potežem za ovim, povlačim sa papirom da ne bi izgubilo oblik. Da, da. Jao, kako je slatko. Bude super, jel da? Pa predivno. Pogotovo ko šareniste neki napravi, pa onda djeca to i vole. Fantastično. Lijepo je. E, sad recimo možemo staviti u frižider. Dobro, da se stegne. Da se stegne. Da, evo samo stavit ćemo na... Tanjer. Na tanjer. Sad, ja nisam imala ovdje da nađem, ali... Nož! Nož, pa da, pa ćemo staviti, na pole ćemo ga prositi. Na pole, jel? Izvoli. Ma ne meni žao da ga tako i lijepo. E? Ja bi ceo. Jao, kako je sjajno. Neka ga nek se steže u frižideru. I jao, ovo je baš ovako napunjen, pogledaj. O, bogato. Bogato, da. A ti imaš i gotovo. Jao, moja ti. Zato što... Znači, bolje da se steže zajedno sa papirom. A da. Aha. Ovaj... Jer je onda lakše skinuti, da, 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 da. I da se stegne, mora da se stegne da bi se seklo na parčiće, sve ako neko neće cijelo parč dozem, pa... Pa dobro, vidi. Ima nas ovdje. Ima nas, da. E, samo zbog toga, rekao, ovaj, pa treba ipak da se da odstoji bar jedno sat vremena. Ovaj... Ara, sat ćemo preživjeti. E, i sad to on izađe baš ovako, opet to smo vidjeli, evo možemo ga staviti. Ovo je baš lijepo. Predivno. Leple, preseći. I jao. Jedan meni, jedan meni. Da, da, da. Jedan tebi, jedan bebi. I naravno ukrasiti jagodama. Jagodicama preko. I bude mi super ovo, kako da su oživele neke jagode, jel da? Bukvalno. Jagode na ovom je jagode ispod i to bude baš tako. Japanski rolat, ovo je u ovom slučaju prolećni. Možete naravno napraviti kakve god želite varijante. Naše Danijele iz Poslastičevi se slatka strast, svaka ti čast. Hvala, Nataša.